kanalu Bakine kuhinje. Bako vas sve pozdravlja, dobro mi došli. Evo, danas ćemo praviti male pitice sa blitvom i sirom. Vidjet ćete, izvanredne su, znate, kad to baka umesi, da to mora biti dobro. Eto, pa da vidimo šta će nam biti potrebno. Ton se malo slabije čuje na tabletima i na telefonima, sve zavisi od vrste, znači tableta i telefona, od kvaliteta, pa idite tamo u podešavanja pa pojačajte ton do kraja. Svi ostali čuju, nadam se, bar su mi tako javili. Eto, da vidimo šta nam je potrebno sad za ovaj naš recept. Potrebno nam je oko 200 grama blitve. Evo, ja sam to sad jutros ubrala u bašti, vidite kako je lepa. Znači, 200 grama, 200 ml jogurta, 200 mlijeka, zatim 50 ml ulja, onda malo soli, da vidimo šta je ovdje, aha, jedna kašika šećera, u testo nam je potrebno 3 jaja i 2 jaja će nam biti potrebno za fil, fil ćemo staviti i 200 grama sira, oko 30 grama kvasca i potrebno nam je malo ovih malo semenkice. Negdje sam, moram se nasmijati, negdje sam u receptu pročitala, kaže, samo vi slušajte baku pa ćete jesti sami kvasac. Bože, šta sve neću da čujem i šta sve neće da komentarišu. Pa kako sad da napravimo tu piticu ako ne stavimo kvasac? Evo, ovaj kvasac je 50 grama, stavit ćemo 30 i možda 25. Pa mora se staviti da bi testo bili šuplji koji da bi narastu. Od čega da narastu? Pa ne razumijem. Nego dobro. Eto, hajde, idemo sad prvo, znači da rastvorimo ovaj naš kvasac u mlaku mlijeku, dodat ćemo i jednu kašiku šećera, pa kad to nadođe, onda ćemo dodati jogurt, ulje i sve zamesit ćemo od ovog našeg prašna srednje tvrdo testo. Za to vrijeme ćemo staviti da nam se blitva obari, pa kad nam se, znači isjeći ćemo ove sve, uzet ćemo samo listiće. Znači, obarit će nam se, pa kad se malo prohladi, mi ćemo da je iseckamo, izmešamo sa sirom i sa jajima i to će nam biti fil. Nadam se da sam bila jasna, da sam bila glasna i da ste me svi čuli. Eto, krijećemo, dragi moji, keceljice oko pasa, pa idemo da mesimo. Rekli smo oko 30 grama kvasca, malo mlijeka i jedna kašika šećera. To ćemo sad pustiti da nam se rastvori. Sad ćemo dodati ovdje jaje. Jedno ću šumace izdvojiti da imamo odosko za premaziranje. Dodajemo ostatak mlijeka. Zatim, ceo jogurt. 200 ml. U ovo će sad doći brašno. Brašno će nam otići negdje oko 700 do 800 grama. Nismo dodali ulje, zašto me ne podsjetim. Vidite, bako ulje. E, tu sad dođe, rekli smo, 50 ml ulja. Samo da uzmem našu šolicu sa kojom merim.
šoljicama. Aha, dobro da mi nije upao. E, dodajemo sad brašno pa ćemo onda sol. Zaboravimo sol. Biće onda neslano, ljutavo. Pričala sam vam kad sam ja bila mlada pa kad sam pravila tako nešto i onda... Hajde da se pohvali moje mami. Ona je bila vrsna kuvarica. Jao, kako je ta spremala čoveče. I onda, ja kažem, mama, ovaj, evo pogledaj, napravila sam ili što uzu ili... Već nije to moglo da bude kao što ona napravi, ali dobro, trudila sam se. Ona proba, kaže, pa nisi stavila ni trunku sola. Kako ni? Kako ona zna da ja nisam stavila sola ako je nešto slatko? Kao što i, na primjer, štrudla sa orasima, sa makom. To se primijeti. He, sad vidim i ja. Sad i ja osjetim odmah, kad nema soli, to se odmah osjeti u testu. Znači, stavite obavezno soli. Eto. Sve to se učiš dok si živ. Znači, ovo ćemo sve sad da mesimo avajačom dok može. A onda ćemo blago meni našim rukama. Bog nam je dao ruke da se njima služimo pa ćemo, eto. Znači, to sad... Lepo ovdje na stolu, pa ćemo izmesiti srednje tvrdo testo. Sad kad smo izradili testo, znači trebalo bi da bude glatko. Ostavit ćemo ga sad da malo poraste. Pokrit ćemo ga nekom kesom ili ako imate evo ovako foliju neku da se testo ne suši. Ostavit ćemo ga jedno 30 minuta, od 20 do 30 minuta, znači na toplom da testo nadođe, da nam proradi kvasac. Baš me zamori ovo mešanje. A, to je sve za mlade, više nije za nas, ali dobro, mora se. Evo, testo nam je naraslo. Bilo mu je potrebno 20 minuta. Sad nam ide samo malo brašno, to smo rekli. Da nam se ne bi stvorile velike kore. Evo, dobili smo našu penu. Tu je nešto bilo. Ostavit ćemo ga na minutu dva, a napravit ćemo fil. Znači imamo ovdje 200 g sira. I dva jaja.
nađem jedno manje. Pola ćemo staviti jaja. Znači ovo smo obarili blitvu, ocetili i seckali. Eto, ostavit ćemo malo za čisto da onako napravimo bez blitve. Jedno 300 grama otprilike nam je potrebno. Dok ove obradimo. Sad ćemo ovu svaku razviti. Eto, ostavit ćemo je sa strane, pa ćemo razviti i ovu drugu. Isto toliko veliku. Što ima od ovoga? Eto, ako nisu jednake, one se odmah vide po debljini. Evo, jedna pita nam je gotova, sad ćemo je staviti u hleb. Sad ćemo postati malo brašno. Bacite našu pitu. Ono otprilike neće više stati od 4. Sasvim dovoljno da prikažem način rada. Evo ovdje jedna, još znači 4. Znači, stavite firu, ali ne do kraja. Eto tako, ostavite za jedno dva prsta. Da možete malo tu da savijete. Poklapamo sa ovom drugom.
nećemo puno da ne bude slano to. Znači ostavit ćemo sad to da ovaj malo poraste pa onda ide u redu. Naše pite su se ispekle, sad malo samo neka ovaj dan u dušom, pa ćemo ih onda probati, još su sad vruće i izredne, au, malo i izbliza. Kako volim kad su ovako mekane, čoveče. Au. Kako je ovo dobro. Nevjerojatno. Fenomenalno. Ali fenomenalno. Vršama je. Vidi kako je lijepa. Kao torta. Kao torta.